pet zakona, već su neke kolege rekle, ne baš mnogo povezani, u zajedničkoj raspravi, tri prosvetna, dva koja se tiču uprave u najširem smislu reči, jedan se bavi praktično imovinom, da ga prevedem na neki razumljiviji jezik, to je ovaj koji se bavi geoprostornim podacima i ovaj o elektronskom poslovanju, ništa novo. Znači, to se inače dešava, tako da dobijemo hrpu zakona, da se sve stavi u zajedničku raspravu, najviše vjerojatno zbog toga što se tako nekom prohtelo ili što je sve napisano o srpskim jezikom ili ne znam, neki od takvih razloga nas teraju da o tome raspravljamo u zajedničkoj raspravi. Mi smo klub samostalnih poslanika sa pažnjom čitali i analizirali svih pet zakona. Ima tu i jednih i drugih. Ima i onih koji bi mogli da dobiju skoro potpunu podršku. Ima onih koji su loši sa namerom, ima onih koji su loši bez namere. Ali i ja sam mislio da promenimo malo atmosferu, pa da evo sad kažem šta je to dobro i da kažemo da ćemo to da podržimo i da to ne ulazimo u one demagoške doskočice i rasprave koje su inače uobičajene, nažalost, u ovom sazivu parlamenta i ne samo u ovom. Ali, nažalost, surova realnost koju diktira vladajuća većina me dovodi do toga da moram da komentarišem to na način koji je jedino moguće. A to je ništa vam, gospodo ministri, ne valjaju zakone. Znači, najgori su na svetu. A glavni dokaz za to je recimo da je prvi zakon koji se tiče nacionalnog okvira o kvalifikacijama, da taj zakon ima 369 amandmana vladajuće stranke, odnosno poslanici iz SNS-a su napisali 369 amandmana. To znači da vaš zakon ne valja ništa. To znači da ste džabe krečili, pisali, brisali, šta god. To znači da nemate pojma. To znači ko vas dovede ovde. Jer evo, to je poslanička većina o vašem radu misli da je to nešto najgore moguće što može da bude. Koliko se sećam, tu je 50 i nešto... Molim vas da ne vređamo naše goste ovde i ministra. Nisu se oni žalili, smeju se obojica sa zadovoljstvom. Evo, kažite predsedavajuće. Znači, evo vidi se i na ovoj snimku. 52-3 člana, 369 amandmana. To znači da niste pogodili oko tog zakona ni tačku i zarez, a kamoli nešto drugo. Velika slova, manje više. I to je slika onoga što mi danas imamo. To je slika o parlamentarizmu danas, to je slika o demokratiji, stabilokratiji ili nekoj drugoj dijagnozi. To je slika svega onoga što opterećuje da Srbija bude jedna normalna zemlja. Čemu to? Zašto to? Da bi se sprečila opozicija da da svoje primedbe na te zakone. Pa to je deo demokratije. To je nešto što se otrpi. Ili se možda oni pametni oslušnu, pa možda čuju i neko dobro rešenje koje može da popravi zakon. Ne, ovde treba se pokaže ko je jači. I to se pokazuje samo za mikrofonom. Samo u kabinetu. Samo u kabinetu premijera, predsednika ili tako nečega. To kad treba da se ode na teren, pa da se tamo izađe na megdan teroristima, puškama, divljacima, to onda ne ide tako lako. Za to se pita prvo da li smem da dođem na tu teritoriju. Ali, junačenje u smislu, sad ću ja da vam pokažem, samo kad ispred mene stoji 100 policajaca ili obezbeđenje ili ne znam, 120 i nešto poslanika, onda smo mi ovde heroji. Znači, ja sam mislio da ćete bar dvojica, vas dvojica o kojima imam mišljenje koje je više dobro nego loše. Ja se izvinjam što sam ovim ugrožio vaš opstanak u vladi, jer svaki kompliment koji dobijete ide vam na veliku štetu.
a pošto je već najavljena rekonstrukcija koja će da dođe do dekonstrukcije, ja se već bojim, ali eto, morao sam da kažem istinu, u ovom parlamentu neko treba i da kaže istinu. I ja znam da to nije lako i zato sam ja uzao taj posao kao mator, kao već ono, kako, i već dobijam neke komplimente na tu temu. Šteta je da i neki dobar napor ministara manje više, budemo, i ja sam bio ministar nekada, nego saradnika ministara, bude pokvaren na ovaj način. Naravno da saradnici ministara rade 99% posla oko novog zakona i oko primene zakona. Ministri su tu da daju političke smernice. I to je svuda tako. U svakoj državi. I to tako treba i da bude. I komplimenti treba da budu uvek na strani saradnika, a naravno da odgovornost uvek treba da bude na strani ministra. To je uvek tako bilo. Ovde je obrnuto. Ovde je pravilo, ako je nešto loše, vi ste krivi, ako je nešto dobro, ja sam zaslužen. I to mora se promeniti. Imamo još neke loše običaje. To je novi ministar, novi zakon. Zakon o udžbenicima. Rekao smo 2015. godine. Šta se to desilo u dve godine da tako dramatično promeni? Ono objašnjenje koje sam čuo malo pre od ministra prosvete nije zadovoljavajuće, zato što mislim da je bilo, da je prošli zakon bio loš jer je donet na brzinu. Pa dobro, to je neko, valjda postoji još neki razlog, na neku brzinu možete da napravite neke dobre stvari, a nekad možete da radite jako dugo pa da napravite loše stvari. To nije dobro obrazloženje. Zato bi bilo dobro da se više posvetimo suštini parlamentarizma, demokratije, uprave, rada vlade, rada ministara, a ne da se bavimo samo sitnom demagogijom, a to je ko će jače da viče, ko će da kaže, vidi mene, znaš li ti ko sam ja. A to vidimo svaki dan. I zato nam ne ide dobro. I možemo da se lažemo međusobno koliko god hoćemo o našem napretku, na doing business listi, na ovoj listi, na onoj listi, da je dinar druga valuta u svetu, da smo mi najvažnija država na svetu, da se svi plaše, da budimo realni. Izađimo napolje i vidjet ćemo da to nije baš tako kao što volimo da pričamo. Bilo bi jako interesantno, ministre prosvete, da vas pitam da li su poslanici SNS-a sa vama imali neke konsultacije, što je potpuno prirodno. Da ministar, koji je naravno deo vladajuće koalicije, ima konsultacije sa vladajućom većinom u parlamentu. Da li su vam oni dali neke upozorenja, neka pitanja, što vam ne valja ovih 369 rešenja koje ste pogrešno stavili u vaš predlog zakona, pa oni moraju to da popravljaju. Pa je možda bilo dobro da im to objasnite, jer onda bi odustali od tih amandmana ili bi ih povukli već danas, a ne da ih povuku tek neki dan, kad dođe pred dan za glasanje. Ili je to jedna zajednička operetska predstava, loša, najgora, u kojoj treba da se igramo demokratije, da se igramo procedure i da od nečega što se lepo zove demokratija i što ima i dugu istoriju, ne baš u Srbiji, ali na ovom kontinentu da, da od toga pravimo demokraturu. Demokratura je karikatura demokratije. I to je ono što se dešava ovde. Ja vas pozivam da ne učestvujete u tome. Pozivam vas da povučete zakone. Ako vladajuća stranka preko svojih poslanika ima 369 primedbi na vaš zakon, nešto nije u redu. Ili vaš zakon, ili ti poslanici. Ali jedno i drugo je razlog da se povuče zakon. Ako ne valja zakon zato što je loš, ako ne valjaju poslanici zato što je loše, dobar zakon staviti pred loše poslanike. I mislim da je to dobro. Ja se nadam da ćete vas dvojica preživeti ovu rekonstrukciju vlade u smislu mandata, da ćemo uskoro imati dobre preporuke, dobre ponude zakona, naravno koje će vaši saradnici da vam ponude, da ćete imati više razumevanja i više duha demokratije nego što je to inače uobičajeno u poslednjih 15 godina, jer bez toga nijedan od ovih zakona neće moći da bude sproveden na valjan način. A tu dolazimo do suštinskog problema našeg društva. Desi se nekad i da bude dobar predlog zakona. Boga mi, desi se relativno često. 30% zakona u ovom sazivu je bilo
to su zakoni koji su ok. Nekih još 30% bi uz dobru doradu mogli da budu dobri. 30% su potpuno besmisleni. Znači, od tih 60% bi bilo jako dobro da smo mi, za koliko trajemo, godinu, godinu i po dana, da smo uspeli da donesemo 60% zakona koji su dobri i sprovodivi, ali oni su nesprovodivi. I to imamo puno primera za to. Neki koji dobro čuju, bar tako izgledaju da dobro čuju, bi trebali da nauče da ne dobacuju kad kolega priča. Hoćete da mi date uslove da govorim? Ili i vi ne čujete? Samo nastavite, kolega. Ne mogu, smetaju mi. Omogućite mi. Samo nastavite. Prema tome. Nema dobacivanja. Sprovodivo zakona. Sprovodivo zakona je, zbog toga se donose zakoni, da bi se sprovodili. Kakva su naša iskustva sa tim? Evo, imali smo pre par godina mitingovanje ovde. Znači, to je bila revija, pohvala o tome da će neki zakon o ozakonjenju, koji ima neke veze sa ovim zakonom poslednjim, da donese velike promene kod nas, da će 2 miliona bespravnih objekata da bude dovedeno u red, da će to da se sve sredi, da će... Danas imamo 500.000 bespravnih objekata više nego što smo ih imali pre 2 godine. To znači, pravno utemeljeni objekat koji je urađen po svim propisima je retkost u Srbiji. A retkost je zato što ljudi koji rade po zakonu i u oblasti stanogradnje, i u oblasti bilo koje izgradnje, imaju probleme. Njima je teško. To dugo traje. To puno košta. To... Naprosto ljudi gledaju pa kažu, šta to radiš, bre? Radiš po zakonu. Pa od kad se to radi po zakonu u ovoj državi? I to je strašno. I imamo ovaj predlog zakona o nacionalnoj infrastrukturi geoprostornih podataka. Je zakon koji je napisan sa dobrom namerom. Nema sumnje. Ali je loše ispao. Zašto? Zato što je u doradi, u finalnoj verziji, se došlo, i o tome će moja koleginica Sonja da govori opširno i pozvanije nego ja, ali samo načelno, zato što je to prepisan zakon sa evropskim pravilima, pravilima Evropske unije, ali prepisan na način tako da se zadrži ovo stanje bezvlašća. I mi imamo, taj zakon je nesprovodiv pre svega zbog toga što on zavisi od podataka koji su zatečeni na terenu i u knjigama. Kakve oni veze imaju sa realnim stanjem? Da li bilo ko od ovde prisutnih, tu već ne pitam ministre, nego njihove saradnike, može da kaže da to što piše u zemljišnim knjigama, bilo gde u Srbiji, odgovara aktuelnom stanju, odnosno realnom stanju sa više od 50%. U bilo kom gradu. Ja mogu da govorim ono što pamtim, jedno 100 bespravno izgrađenih objekata u poslednjih par godina. A da ne pričamo onome što je bespravno građeno u 20-30 godina i nije urađeno ništa. Od pašnjaka koji su u centru grada. I to je isto. Od toga da imate masu legalizacija koje su urađene u poslednjih 15-20 godina, ali i dalje nisu upisane u zemljišne knjige. Da su katastri praktično jedna, kao jedna biblioteka koji je ušla neka horda pijanih, nepismenih i istumbala sve živo. Pa pola odnela, pola donela. Da li bilo ko od građana Srbije može sa sigurnošću kad ode u katastar da zna da ono što njega interesuje tamo, da to odgovara istini? Ja znam po svom primeru, pa znam po iskustvima svojih prijatelja, poznanika, građana koji mi se javljaju, da je to, katastar je nešto što, ima jedna poslovica, možda bude, ali ne mora da znači, sa pravilnim akcentom. Znači, to je nešto što možda jeste, možda nije, i to pravi ogromne probleme. Zato ajde prvo da završimo taj deo, a onda ćemo lako da sprovodimo ove dobre zakone ako su napisani sa dobrom namerom. Imamo još puno zakona koji su napisani sa
dobrim namerama, čini mi se, ali koji se ne primenjuju dobro, odnosno to sprovođenje je jako loše. Imamo zakon o izgradnji, gde je krivično delo ako počnete da zidate nešto bez dozvole za gradnju. I imamo, ja ponavljam stalno neku Nebojšinu 8A, pa onda ponavljam Beograd na vodi, koji je isto bespravna gradnja, pa je pred izbore beogradske počela gradnja, koliko sam shvatio, autobuske stanice na Novom Beogradu, pored Buvlje pijace, nula dozvola, znači nema dozvola ni za šta. Za bilo šta što ima bilo kakve veze sa projektovanjem ili gradnjom, taj objekat koji je započet, a posle kažu nije stanica nego je parking, ni za parking nema dozvola. Hajde malo da se bavimo sprovođenjem onoga što je moguće. Imamo zakon, ne set, nego grupu zakona koja definiše izbore, medije, predstavljanje kandidata, pravila izborna. Pa gde se to sprovodi? Pa gde u zakonu piše da imate crne džipove sa tamnim staklima bez tablica kao deo izbornog procesa? Gde imate to da vas upisuje neko, da udara recke da li ste došli i da li ste glasali? To je, ili gde imate u poslovniku da neko ko sedi na sednici Skupštine može da vređa svog kolegu bez osnova, a da se predsedavajući pravi da to ne čuje. Pravi se da to ne čuje, evo i sad još jednom, još se pravi da razume šta ja pričam. To je, da ko je to, gde se to našlo, gde je to učilo? Pričamo o prosvetnim zakonima, o digitalnim udžbenicima. Pa gde se to uči da dođete kao narodni poslanik i da vređate istinu? Pre svega vređate ljude koji su greškom glasali za vas. Zato, dragi ministri, sa još jednom željom da ostanete u ovoj vladi i dalje i sa željom da vaši saradnici dobiju više prilike da vam predlažu dobra zakonska rešenja koje ćete vi podržati i sa željom da bar dok traje ovaj mandat imate manje problema sa poslaničkom grupom koja bi trebalo da vam da podršku, a ne da vam piše 369 amandmana kao da ste pogrešili i font i veličinu slova, a kamoli suštinu zakona, a da građani Srbije uskoro dođu do toga da imaju vlast koja će poštovati zakone, koja će znati gde su granice države u kojoj se nalazi, koja će znati kojim jezikom se govori u toj državi, koja će znati da li je njihov koalicioni partner terorista ili nije, koja će znati gde i zašta i ko je kada koliko prodao, koja će imati vlast koja neće da se potuca u pola noći od knjižare do kafane koja je zatvorena, nego da ima vlast koja će da radi svoj posao na valjan način.